kad je ovo bio hit. Bubljak. A sada... A sada... A sada nema nikoga. Obećao sam da će da dođem. Evo gledajte. Kakav objekat. Prazno. Uopšte niste za priču. Hoće li neko da priča? Niko neće. Evo, Dumča priča. A? Hoće da čuje da celo da... Priče, priče. Nećemo mi to. A što? Tako. Pa gde je narod? Nemamo naroda zbog toga, nećemo da pričamo. Pa, a što nema naroda? Ti nemoj da nas snimaš, ajde. Neću da te snimam. Što nema naroda? Nema naroda. A tamo ima naroda? E pa, tamo je Pančevački put. A to li je Pančevački put? Da, kako ga zovu? Per plaća oni tamo ovina? Ništa ne plaća, a mi te tu plaćamo i ne možda njih da radimo. I ovako se smrzavate svaki dan? Svaki dan. Pančevački put? Pa se žalili nekom? Žalili smo se na komunalu i nema ništa. Ništa? Nema ništa. Komunalni inspektori? Tamo pravi džubre, a komunalno ide da čiste. A ovamo čiste? Znači, ništa. Šefe, nema ništa. Koliko plaćate? Koliko plaćate? Koliko plaćate? 5200. Mesečno. Pa zaradili ste toliko? Ma kod ja zaradim. A tamo ovi rad... ne plaćaju, a? Tamo ništa ne plaćaju, ništa. Divlje. Dobro. Ni kvitu ne plaća. Hm? Ni kvitu ne plaća. Evo, sve prasno. Ajde, leti opet, ali ovo sad. Sad je ovo. A napolju. Evo, tu ima ljudi, ali... Ima robe. Ima robe. To je to. To je to. Nažalost, tako je. Šta? Borba za život.